više ipak treba da vam kažem. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin Sartovi ili Salomon Patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. I veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa, hajde, hajde Jaran, hajde ba. Šta si stala, gledaš tu? Jaj, kad ti je mrsko živjet, Jaran, kad ti je mrsko živjet, ekipa. Tako se ponaša. Neki bugarin, jel? To je to. Evo nas u ovdje mjestu Plettenberg. Idemo sad lagano da... ćemo čizat ću neko. Nećemo čizat ću. Znao sam, vidio sam da nećemo čizat ću, ali... mjesto Plettenberg, izvinite. 5 minuta do 1 sat. Eto. Plan je bio ona ekipa da dođe kući, ali nema od kuće ništa. Od kuće nema ništa. Koliko sam težak, ali sam težak, sila je tu, 23 tone i 864 kile, a ja 40 tona, idem ovdje desno lagano. Vidite vamo 45 sa lijevo, idemo prema ovoj 45, faktički ekipa moja lijepa poštena i ne treba mi navigacija, ali nek stoji da ne razmišljam ja gdje ću, šta ću. Šta je tebi baš, šta se ti kriviš, Jelane? Nisi se krivio, sad se našao kriviti. Ne malo je smijetni, ali otkako sam krenuo na ovu turu, sve mi je nizbrdo, pravo da vam kažem. Znači, od mjesta utovara gdje sam tovario u Vogošći, sam zaglavio, pa onda na Gradiškoj, juče sam zaglavio na istovaru, 6,5 sati, i evo došao sam ovdje oko 8, pola 9, evo 1 sat. Ja ne znam šta je ovo. Znači, krenuo jutros 10 do 7. 10 do 8 imam arbajte. 7 sati još jarane i... kapak. Niste ni dokle došli. Ni dokle. A imam pravo do subote. Ja mislim tu negdje oko
dva sata da sam bacio karcu, dva sata i nešto, ali eto ja ću do dva sata voz do subote. A dokle god dođem, dođem. Najgore što ću ja doći do Zenice i moram parkirati kamion u Zenici, pravo 24 sata pauze. To je najgore. I to je upitno, i to je upitno, pravo da vam kažem. Jer evo danas, umjesto da imam full vožu, da vozim 600-700 km, ja ću danas prijeći 500 km. I odmah sam, a imam 1400 do Bosne. Znači, sve što planirate sa bosanskim firmama, ništa ne možete isplanirati, odmah da vam kažem. Znači, tu vam planovi propadaju. Svi. Prekoračili ste brzinu. Sam palio svjetlo, ja. Jesam. Sve planirate i nikad se ne može u bosanskim firmama planirati. Nikad. Jer uvijek imate neke zezance. Ne znam, baga mi. Znate šta je još tu problem? Što sam se ja odvikao od ovog svega. Pravo da vam kajem, ja tri godine već. Tri jače godine smo već. U Hrvatskoj. Nisam, odvikao sam se od carina, odvikao sam se od ovih budalaštinja. Pravo da vam kažem, Igore, ako imate neku carnu, to brzo ide, ali ovo za bosansku firmu je katastrofa, nekakav aerodrom otravi. Ne znam, htio sam danas da pričam malo, da usporedim ove špedicije što se vozi ovo Hrvatska, Slovenija i ove naše špedicije. Ne znam, Boga mi ovo ko radi, ovo kod nas. Ja mu kapu skidam, pravo da vam kažem. Mislim, bilo je meni danas, jutro sam ja fino to sve zamislio, rekao doću od na tovarću, rekao za sat, sat i pol maksimalno ću završiti, to je negdje oko 10 uvr glave, da krenem, da imam full vožnju. Šipak, pravo da vam kažem. I to pravi. I to pravi šipak. Ali evo, šta ćemo, šta je to je? Neko mora raditi za bosanske firme, ne može svak raditi ni u Hrvatskoj. Mislim, većina ljudi možda i neće da ide u Hrvatsku, neće da ide u Sloveniju, ja to potpuno razumijem. Neko ne želi da se maltretira s grancama, sa malim autima, ne želi da putuje od kuće. Želi da bude tu, želi da ide na turu, da se vrati s ture, ali... Ne znam. Ne znam, Boga mi. Meni je već od ovdje došlo. Već mi je preko glave. Iskreno da vam budem, Starline Solution mi je nudio nekakav posao da radim od ponedjeljka do petka, da idem vikend kući, oni će mi platiti prevoz do kuće, ali smanjit će tu dnevnicu, tu će biti malo para, mislim, nije će biti malo, opet ćeš zaraditi, ja sam radio za relativno, ajmo reći, male pare, ali nisam puno radio, radio sam 15 dana, 15 sam bio kući, svi znate kako je to išlo i kako je bilo. Sad bi se tu malo smanjila dnevnica, ali bi ostala plata, bila bi plata plus dnevnica i negdje bi se vrtilo tu oko 1700 do 1800 eura i svaki vikend bi bili kući. Evo, uzeo sam ovu ponudu da radim ovdje, pošto sam, svi znate da ganjamo tu Njemačku. Vidi ovo, ima žmigavca, ima lišta, majka, stara, boli tebi. Lamlić je kupio osmicu, pa kod tako je kon. Neću da pričam o Njemačkoj ništa, ako bude, bude, ako ne bude, ko je šiša, naću nešto da radim, pravo da vam kažem. Ima firme, ima ponuda, ima opcija, pa vidjet ću. Samo, ja za bosanske špedicije ne bi radio, pravo da vam kažem. Ne, to meni je, ovo je, evo, vidit ćete, evo, zato vam snimam, evo, pa možete sami usporediti, znači, život šofera u Evropi, život šofera u Bosni. Sami ćete procijeniti sve.
Evo vidit ćemo sad dole, snimat ću vam ja kad budemo. Danas je četvrtak, sutra je petak. Vidjet ćemo da li ćemo sutra uspjeti doći do... do onaj... Neću da ulazim brzo u ove kružne tokove radi ovog... radi kamere, pravo da vam kažem, da se ne naginje puno. Jer ova podloga mi ne valja što stoji nosač na podlozi. Nema veze. Sam ćete procijeniti šta vam je bolje i kako je bolje, ali moje mišljenje, ja mislim da je bolje otići negdje raditi 15-20 dana pa doći kući 10 dana odmoriti, nego se zezati s bosanskim firmama i s bosanskim grancama. Evo, hoću da vam kažem, vi ćete dole kakva će biti gužva kad dođemo. Možda i neće biti, ali boga mi, bit će gužva, jer uvijek je gužva petkom dole. Još uvijek se potrefi i dođete neka kad je smjena i onda baš zaglavite. Ali šta je tu, jer nije sve toliko ni crno. Nije sve toliko ni crno u Bosni, ali ja kad bi biro Evropa ili bosanska špedicija, iskreno vam budem, Evropa. Mene što se tiče EU špedicije, bila to slovenska špedicija, bila to hrvatska, to je nebitno. Hrvatska blaga prednost samo zato što je bliži. Samo zato što je bliži. A Slovenija, u Sloveniji sad imate dobre firme koje dobro plaćaju. Mislim, prijava vam je dobra. To će vam nešto znači kad dođete tu penziju, ako ikad se dočeka ta penzija, pravo da vam kažem. Ako se ikad dočeka ta penzija. Pa eto, značilo bi vam radi toga. A to je na dugoj, na dugom štapu ta penzija, pravo da vam kažem. To, ko dočeka, dočeka, ko ne dočeka. Sada pričam. Idio malo vozac ovdje. Prođite kroz kružni tok saobraćaja. Skrenite na drugom skretanju. Sad sam imao priliku kad sam bio gore na ovoj Tesla vožnji u Njemačkoj da onaj sjedim u novom manu i da se vozim u novom manu. Malo su poboljšali taj mjenjač, ali nije to nešto aman za aman toliko. Fino on šalta s polja kad vi slušate njega uklapa one brzine, ali unutra nisam nešto zadovoljan malom, pravo da vam kažem. Razočaran sam, još ovaj bio man, digitalna je onaj, digitala unutra je sve, instrumentabla, sve ovo, znači nije bez je 5 do 10 konja je man, ali kreće drugom brzinom, pa pa ga prešalta, pa nikako nema ono fino šaltanje ko na primjer ko što Scania ima. Evo i DAF sad ovaj novi što smo vozili XG, isto kamion je perverzija. Tako da me ne čudi što ovaj djeda ovako šalta. Ja sam na ovo naviku, ovo sam ja vozao ovakve ove kamione dok sam bio dole u Kočombeta je bio onaj 2008. godište, ovo je 2013. Ali onaj kamion isto bio očuvan ekip, ono je bio Euro 5, ali je bio očuvan kamion samo tako, dajte koliko on je rane. Njemu nabio obrtaja, ono kurao, moj šta će ti toliki obrtaj, šta ti je rane. Prošao sam čuo. Sad će pa možete vi sami šaltati. Neđe ga zalijeći, imam 40 tona, bolje voziti 42-3 nego ga ubrzavati pa pritiskati kočnice. Neke ga neko on sam sebi reguliše kako mu paše. Evo sad ćemo ga malo pustiti. Pošto nema nekog, neke nizbrdice. Ovako 60, automatski retarderi. Znači što u nadrima
odma u crveno ga zabija. Pričam, vrlo sam iznenađen s ovim svim što me dočekalo za ova 4 dana vožnje. Znači, mrka kapa, rođan. Moraju se četkice promijeniti na ovom, kako se zove, retarderu, jer slabo drži ovaj retarder, pravo da vam kažem. Treba četkice promijeniti. Tako se to zove, nekakvi magneti, ne znam, ja, jer otprilike znam, imao sam problema, pa znam što može biti uzrok retarderu. Eto, kad vi ovo troši, odmah ću vam reći 20, trošio je 28 jutro, evo ga sad 28,8. Znači, ima deš taga šaltaš, prebaci brzinu i nemoj me nervirati, jer znači, dok se poprijemo vamo, dok izađemo na autoput, bit će 30 i nešto. Dobro, dozdo nisam bio težak, pa mi je trošio 27 litara. Ali evo, boga mi, čim ga natovarite, osjeti se. Evo, nisam, ne vozim, šta vozim? 15 minuta, evo. Gdje ćeš, ljudno, šta se guraš? Prosto ako vam je video malo napet, ovako ako je malo smuša, razumijete, ne mogu ni ja non stop biti raspoložen, pravo da vam kažem. Bio sam raspoložen jutros kad sam ustao, ali jednostavno smučilam se, evo već mi se smučilo. Bogdan. Ne kažem ja, ni ovim evropskim firmama nije sve aman zaman, toliko ni bajno, ni krasno, ali bar nemate problema, nemate voliko čekanja. Do duše nekad se desi da imate čekanja, ali bar ekipa onaj, vam je to plaćeno čekanje vaše. Šta pištiš? Pišti ventilator, pišti pišto da boga. Jednostavno, pokušavam da vam prenesem stvarnu sliku i stvarno stanje. Od kako sam krenuo na put, sve je nekako kontra, sve je... Hvala Bogu, sama me nije gužva pratila nigdje. E, to je jedino. To je jedino što nisam imao problema s gužvom. Ovo ostalo, pođe sam god došao, zaglavio se. Od utovara, do granice, do istovara, evo sad do ovog utovara. Idemo lagano prema dole, pa kako nam bude, tako će nam biti, šta ću ja. Neću iskreno da vam budem da se skiram plaho, nego krivo mi je samo što možda neću doći kući. To mi je jedino krivo i zbog toga sam i vakav, pravo da vam kažem. Ali šta je tu, šta je tu? Sad ga prešalta jednu brzinu, malo dole pa će ga prešalta dvije brzine. Kad ga zaleti. I ta sam prekorači, aj tri nasaj, bagat šut. Prekorači, ne, na tri sa ograničenja.
radarska kontrola. Gledajte ovo kako fura. Ne znam koliko smo mi od 45, ja onda ne znam jel sam ikad u životu prošao pravda vam kažem. Iz riječi, kad ne znam odakle mi to. Odakle je došlo u moje riječi, kako. Pravo da vam kažem. Kad slušam sam sebe, ovako kad editujem video, ne mogu da vjerujem. Ne mogu da dođem da opišem pola klipa. Šta puta ponovim, pravo da vam kažem. Nakon 800 metara, skrenite lijevo. Dobro, skrenit ćemo, majte. Čovjek vozi po pjesu. A ja to tamo. Nije ko ja. A dobro, ja sam u žurbi. Tako vam je kad radite za bosansku firmu. Non stop ste u žurbi. Non stop nešto gasate, nešto negdje žurite, nešto. Stres. Evo 45. Eto, bam. Eno, Frankfurt. A, eno. Idemo Frankfurt, dole se u 45 se uključujemo na trojku i trojkom. Idemo dole opet prema Passau i gas, dole. Graz i kuće. Aj, nek smo izašli na ovaj autoput, hvala dragom Bogu. Dobra Škoda je. Dobra Octavia. Reći realna slika kad ste s bosanskim kamionom u Njemačku. Nije uvijek, ja vam kažem, da se nešto čeka, ali evo, Boga mi ne znam što je trebalo volko ovoj carni da završi papire. Ali, uglavnom, završite smo, izlazimo na autoput i gaz, Raja moja lijepa, poštena, gaz kući gdje. Đeraj Pabetjaković da kaže, uključio se na autoput s 50, evo opet se uključio s 50 u razboru. Pa opet dođi komentariš, jelane, uključio se na autoput s 50, pa ne mogu ga ja razviti 100, nikako, jelane. Nikako, kad ovo ne može. Ne može, treba kamionu vremena, ljudima, vremena. Ali, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da će vam se video koliko toliko svidjeti. Evo, pravim odjavu videa i odmah se počeo smijat čovjek. Odmah smiješa tabarče na usta. A šta ću, Raja moja, pravo da vam kažem. Koliko god je bilo nešto loše, ovo ono opet na kraju dana, ja se smijem, nego me samo u momentima jednim ufati nešto, ali gledam uvijek da je zezancija, da je šala, da sam raspoložen, da nisam tmuran. I eto, ništa. Neću vas više gljaviti, htio sam svakako do 45 da snimam video. Evo, snimili smo 24 minute, 25 i
idem ja lagano voziti, a mi ćemo se, ekipa moja lijepa i poštena, vidjeti u drugom videu. A možda se i sretnemo i uživo, nikad se ne zna. Do tada ugodan ostatak ovog kišovitog dana, iako nekako sunce nazire, ali teško da će prosijati. U stvari, to će biti to i mi se vidimo. Da ne dužim, da ne baljezgam više džaba, svako dobro i čao, pozdrav.